Pozdrav svima, dragi moji, dobrodošli na moj YouTube kanal i na još jednu novu video lekciju. Pitanje koje ću odmah da vam postavim je da li znate šta želite? Da li znate šta želite u svom životu? Moja praksa i rad sa ljudima govore nešto veoma zanimljivo, a to je da ljudi koji dolaze i koji žele da rade na sebi, veoma često mnogo bolje znaju šta je to sve šta ne žele u svom životu, nego šta je to što bi stvarno želeli. Živimo u vremenu u kome se neprestano insistira na tome da je dobro želeti, da je važno želeti i onda ljudi ili banalizuju te svoje želje, to jest rade na željama koje se tiču apsolutno ega. Na koji način banalizuju? Pa kada kažete nekome da je važno da ima želje i da se fokusira na ostvarenje tih želja i da jednostavno naše misli su stvaralačke i da postoji zakon privlačenja koju naše iskustvo donosi predmet našeg razmišljenja, onda mnogi ljudi kažu, e pa dobro, znači ja samo treba da ležim i da zamišljam kako će $1.000.000 da mi padne sa neba. Pa ne pričamo o tome. Možda nekom mi pada i $1.000.000 i $5.000.000, možda nekom padne sa neba i kuća, vila na moru i to je sve okej. Bravo ako uspevaju u tome, ali je za mene mnogo važnije šta je to što vi želite na nivou svog srca? Šta je to što vama stvarno treba? Okej, zaključili ste šta ne želite, zaključili ste kakvih vam je odnosa dosta, zaključili ste na kakvom mestu ne želite da budete, zaključili ste s kakvim ljudima ne želite da komunicirate, ali sada izađite iz tog okvira i sada dajte sebi jednu novu dozvolu, a to je da razmišljate o tome kakve odnose želite da imate sa ljudima, na kakvoj poziciji želite da radite, dokle želite da stignete, u kakvom okruženju želite da živite, koliko želite da zarađujete. Razmišljajte o tome, dajte sebi tu dozvolu i pustite sva ta razmišljanja o tome kakva je trenutno vaša realna situacija. Ljudi se ne upuštaju uopšte da razmišljaju na taj način zato što je realnost takva kakva jeste, ograničeni su realnošću i misle da je stanje nepromenljivo. To je inače i odlika pesimista, to je nešto čemu posvećujem veliki deo na svojim treninzima, naročito na treningu Total Motivation. Prosto, oni misle da je stanje takvo kakvo jeste, da je nepromenljivo i da postaje još gore. Nemojte da budete od tih. Promenite tu priču u svojoj glavi, promenite tu sliku i počnite da se otvarate ka nekim drugim perspektivama. Počnite da razmišljate šta je to što vam stvarno treba. Ne šta je to što vam treba da biste vi videli da li zakon privlačenja radi i da li samo je dovoljno želeti i sve će da dođe. Mnogo toga može da dođe kad stvarno želite, ali često se dešava da kod onih ljudi koji mnogo toga žele i mnogo toga manifestuju, da na kraju kada dobiju tu, kada se ta želja ostvari, kada to dobiju, onda kažu, pa sad mi to i nije tako važno. Ili sad želim nešto potpuno drugo. Za mene je mnogo važnije da kada ostvarite to što želite, da i dalje želite to što ste želeli, da i dalje u tome uživate, da i dalje imate korist od toga i da shvatite koliko je to dragocen deo vašeg života, koliko je bilo lepo raditi na ostvarenju svega toga, koliko je bio divan taj proces, možda čak i težak, svih onih koraka koji su doveli do toga da ostvarite za sebe svoju želju. Postoji mnogo načina da uspemo u bilo čemu, ali nije dovoljno samo želeti, potrebno je nakon toga nešto raditi. Ali da biste uopšte uspevali, da biste postigli određene ciljeve, vi ne možete da to postignete ako nemate želje. Sećam se, na početku mog ličnog razvoja, prvih godinu dana, puno sam toga zamišljao, želeo i stvarno se mnogo toga ostvarilo. Onda sam u jednom momentu došao do te pozicije da kažem, ali je sad meni u stvari samo potrebno da budem miran i radostan. I to je okej. I zaista sam radio na tome i kroz meditacije, vizualizacije. Ja sam neko koji je izuzetno posvećen. Apsolutno svaki dan moj počinje sa meditacijom, sa pisanjem afirmacijama i sa zahvalnošću. A možda vaš dan počinje na neki drugi način. Šta je to što radite da bi vaš život imao upravo taj kvalitet koji priželjkujete? To je nešto što na svakodnevnom nivou je potrebno da uradimo da bismo bili u balansu, da bismo se osjećali dobro, da ne bismo bili pod stresom. Ali šta je to što želite da postignete? Šta je to što želite da postignete na poslu na kom ste sada? Ili možda nemate trenutno posao. Nemojte da gledate situaciju koja je trenutna, nego razmišljajte bez obzira na to, bez obzira na okolnosti, bez obzira na prethodna iskustva. Razmislite o tome šta je to što stvarno želite da radite. Šta je to što je u vama tinjalo kao neverovatna želja u mladosti? Čemu ste želeli da se posvetite? U čemu ste želeli da se razvijate? Ako ste imali samo želju da ležite na plaži i da odmarate, ne pričamo o tim željama. To je lepo da bude deo vašeg života. Ali najvažnija stvar je kako da ostavljam vrednost, kako da kreiram određene stvari koje neće da utiču pozitivno samo na moj život, nego će da utiču pozitivno i na živote drugih. Vaša dužnost je da se proširite. Vaša dužnost i prema sebi i prema svetu u kom živite je da ostavite određeni trag, da svojim rastom, radom na ostvarenju svojih želja, pružite mogućnost drugima, budite primer da je promena moguća i da svako ima mogućnost napretka. To je vaš zadatak. Ako želite da ostavite poruku svojoj deci, ako želite da uradite nešto važno i korisno za one koje volite, najbolji način da to uradite jeste da vi radite na sebi, da budete primer uspeha, radosti, zadovoljstva, mira koje želite da postignu oni do kojih vam je stalo. A ne da sebe umanjite, ne da sebe srozate, ne da sebe devalvirate, potisnete, poništite kako bi neko drugi bio zadovoljan i srećan. Verujte mi da u tome nema sreće. Setite se samo primjera nekih ljudi koji su vama bili u vašem životu značajni, koji nisu uspeli i koje danas možda gledate sa žaljenjem i kažete baš mi je žao moje majke, mog oca, moje tetke ili nekog prijatelja koga sam voleo, što nije uspeo, što se na neki način zatvorio i što je stopirao svoj razvoj. Kad imate takav osjećaj prema nekome, nemojte da neko ko je vama drag ima takav osjećaj prema vama, nego budite primer koji govori da je moguće, da je dobro želeti i da je dobro pratiti svoje srce. Koje su želje vašeg srca? Šta je to što želite da ostvarite? Šta je to što želite da pružite svetu kao vrednost? To su stvari o kojima je dobro razmišljati. Ne zaustavljam vas da možda postavite pred sebe i ciljeve kao što su i $1.000.000 i $1.000.000 i vožnja dobrog automobila, jer mislim da je svakome od nas ko živi u materijalnom svetu potrebno da imamo i tu vrstu ugodnosti i udobnosti, ali svakako pre svega je najvažnija želja našeg srca, autentična naša želja koja će onda da nas dovede do toga da imamo i sve ove stvari. Ali ključni način za ostvarenje bilo čega je akcija, preduzimanje određenih koraka. Nema tog zakona privlačenja koji će da vama i umesto vas da uradi nešto što vi ne želite da radite. Da biste uspeli u bilo čemu, potrebno je vreme, potrebno je da prevaziđete određene prepreke i potrebno je učenje, novi nivoi znanja. To je jedino što vam obezbeđuje progres. Razmišljajte o sebi, razmišljajte o svom životu i razmišljajte kako svojim razvojem i svojim uspehom možete da budete inspiracija i pokretač svima koje volite. Nadam se da vam je ova lekcija bila od koristi. Ukoliko još uvek niste, predlažem vam da se prijavite na ovaj moj YouTube kanal i da svake nedelje dobijete novu video lekciju. Ukoliko želite sa mnom uživo da radite, pozivam vas da dođete na neko moje predavanje koje svakog meseca držim u Beogradu, da dođete na neku radionicu, na neki trening ili pak ukoliko želite da se edukujete i da postanete profesionalac u polju ličnog razvoja, da postanete trener i life coach u ovoj oblasti, isto tako možete da nađete sve informacije na mom sajtu sinisaubovic.com i na sajtu totalmotivation.rs. Veliki pozdrav! Ćao!